Možda će oni da kažu, slab je, uplašio se. Kad vidite ovoliko ljudi pod kišobranima i bez kišobrana koji ceo dan kisnu, onda je čini mi se jasno gde je snaga i u kome je snaga. I neka tumače kako hoće. E, ja im poručujem jednu stvar. Pozivam vas na dijalog, pozivam vas na razgovor. Ali prelaznih vlada neće biti. Dok sam živ, to vam neću potpisati. Vlast će se birati na izborima, narodnom voljom. A ne upadima u institucije i pretnjama na ulici. I nema dalje razgovora o tome. Nikakvih. Zato lepo da pohvalite mere koje smo doneli, jer to su mere i za vašu decu, za vaše porodice, da se zahvalite što smo ukinuli rijalitije, jer vam je to bilo mnogo važno, i da kažete šta je to još čemu možemo da razgovaramo. To bi bilo važno i to bi bilo odgovorno. Ovo je poslednje veče koje vam se obraćam kao predsednik Srpske napredne stranke. Sutra će neko drugi preuzeti moju, vašu, našu Srpsku naprednu stranku, čiji ću član ostati, čiji ću verni i odani član biti. Ali ću od sutra biti predsednik svih građana Srbije, a ne predsednik političke partije. Divni ljudi od sutra će preuzeti rukovođenje našom partijom. To je jedna od stvari. Ali već za Vidovdan, upravo zbog krize u kojoj se nalazimo, krećemo, a zamolit ću i SNS da bude stožer svega toga. Krećemo u formiranje pokreta za narod i državu, da bismo imali bazu, oslonac, osnovu da sačuvamo našu zemlju u naredne dve i tri krizne godine koje su odlučujuće za budućnost Srbije.